Fudbalski klub Gnjilan. Hvala. Predstavnik Fudbalskog kluba Gnjilan. Fudbalski klub Borac Marije Čifrin. Gnjilan Borac. Gnjilac, Gnjilan Borac Marije Čifrin. Zamolit ću vas sve posle izvlačenja parova i završetka konferencije za novinare da ostanete. Imaćemo jedan tehnički dogovor da postavite eventualno pitanje ukoliko želite u vezi propozicije takmičenja. Drugi par, fudbalski klub Vladimir Gurković Berilovac. Ajde, Vlade. Ajde, ajde. Ponovo ćete. Igra sa ekipom Sloboda Rasnica. Znači, Sloboda, Vladimir Durković. Vladimir Durković, Sloboda. Ne, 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 Vladimir Durković. Da, da, da. U prvom kolu bazna domaćin put bliže. Tako je, tako je, da. Sloboda, Vladimir Durković. Ima radi Sloboda, predstavnik. Svoli. Hvala, sad ću se. Rongo City, Pirot. Predstavnik uvoz kluba Rongo City? Nije, nije prisutno. Nije tu, ali... Ajde neko za Rongo City. Slobodan Varović. Ja to imam logiče. Ja vam da vidim. Moj broj je 13, 4, 8, 3, 8. Sportski novinar koji prati i beleži sva ova naša. Ja znam koje sam reći da to. Spartak, Pirot. Četvrti par, prvo kola. Fudbalski klub Senjak. Ajde Senjak. Predstavnici Fudbalskog kluba Senjak, izvolite. I Fudbalski klub Zvezda Blato. Zvezda Senjak. Tako je. Hvala. Peti par, Fudbalski klub Jerma Sukovo. Predstavnik Fudbalskog kluba Jerma, Jolim. Fudbalski klub za drugar Krupac. Imamo i predstavnik. Fudbalski klub Napredak Zvor. Fudbalski klub Pobeda Držina. Pobeda Napred. Predstavnici Fudbalskog kluba Pobeda Držina. Ako ne, Slobo. Ajde, ajde, još jednom, Slobo. Evo neka bude posljednja koja je Držina. Sedmi par. Fudbalski klub Sloga Veliko Selo. Predstavnici Fudbalskog kluba Sloga. Hvala. Fudbalski klub Nišavac Staničani. Nišavac Voda. Tako je. I posljednji par prvog kola. Fudbalski klub Dragoš Pirot. Fudbalski klub Padeš Petrovac, dakle derbi prvog kola, Dragoš Pirot i Padeš Petrovac. Znate samim pozicijama, utakmica se igra finalna 28. Možemo da napravimo, odnosno naši predlog, mislim da je to tako svrsishodno, da se ovo sad sledeći vikend ne igra, da tri naredne vikenda imate u kontinuitetu, da ne biste pravili pauzu vikend pred finalnu utakmicu. To je i fudbalski i takmičarski tako. Dakle, da prvo kolo će biti na programu 11. i 12. augusta.